Mi zaista u ovom trenutku ne možemo precizirati nikakav rok kada može doći do smene gradonačelnika, a verujem da će Kosovo i vlada Kosova imati pritisak koji je vezan za članstvo Kosova u Savetu Evrope i da će kroz taj pritisak se uticati da se ubrzaju ovi procesi, procesi vezani za smenu gradonačelnika, ali opet je to deo političke trgovine na nekom većem nivou. Pitanje je i od same procene kosovskih institucija, da li oni žele brze izbore ili ne žele brze izbore. Tako da, ako žele brze izbore, ti izbori svakako su vezani i za formiranje zajednice srpskih opština i za sve obaveze koje su deo procesa normalizacije, dijaloga o normalizaciji. Ako se želi ići ka brzoj implementaciji svih obaveza, onda ćemo imati ovaj proces smene gradonačelnika vrlo brz i efikasan. Ukoliko kosovska strana želi da odugovlači u ovom procesu, onda možemo očekivati da će taj proces trajati dosta dugo, i to 6 meseci ili sigurno duže od 6 meseci.